Lokalne samouprave u procesu evropskih integracija treba da realizuju oko 70% obaveza koje su pred Srbijom i zato je njihova uloga u tom procesu veoma značajna, rekla je predsjednica Stalne konferencije gradova i opština Dušanka Golubović. Ona je na predstavljanju godišnjeg izveštaja Evropske komisije o Srbiji 2019 predstavnicima lokalnih samouprava rekla da je važno za te lokalne zajednice shvate da su postignuta unapređenja u procesu integracije Srbije u Evropsku uniju, a gde još postoji prostor za reforme. Pre svega treba reći da su određeni napreci konstatovani kada je u pitanju konsultovanje lokalnih vlasti oko utvrđivanja određenih politika i određenih propisa, ali isto tako kroz veće učešće javnosti i šira prava manjina koje su uvedene novim izmenama zakona o lokalnoj samoupravi, ovo takođe ocenjeno kao određeni napredak. Pored toga, napredak je postignut i u oblasti rodne ravnopravnosti, stručnog usavršavanja, ali i većeg učešća i uključivanja mladih u lokalne procese odlučivanja. Ono gde se primećuju određeni nedostaci vezano je pre svega za kapacitete jedinica lokalnih samouprava da kontinuirano i sveobuhvatno prate proces evropskih integracija i da u tom smislu na adekvatan način odgovore zahtevima koji se pred njih postavljaju. Ovde su takođe određeni pomaci postignuti i kroz izmene zakona o lokalnoj samoupravi, koji je i poslove evropskih integracija prepoznao kao poslove od značaja za lokalnu samoupravu, a činjenica da su neke lokalne samouprave u Srbiji i formirale instituciju EU službenika govori u prilog napretka i poboljšanja. Pored toga, lokalne samouprave treba više da rade na usaglašavanju pre svega svojih akata i svojih prioriteta i projekata za finansiranje sa onim što jesu prioriteti na centralnom i na nivou Evropske unije, kako bi mogli da obezbede odgovarajuću i finansijsku podršku za realizaciju svojih projekata, ali i izvršavanje obaveza koje proizilaze iz procesa EU integracija, a odnose se na lokalni nivo. U tom smislu svakako i dalje je prisutan nedostatak nacionalnih mehanizama za sufinansiranje ovakvih projekata i u tom smislu veću podršku lokalnih samoupravama za izvršavanje ovakvih obaveza. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sam Fabrici, je rekao da je Evropska komisija svake godine daje izveštaj koji predstavlja sliku reformi koje su sprovedene u poslednjih godinu dana, a deo su opredeljenja Srbije za evropski put. Srbija je učinila napredak o velikom broju sektora, u nekima je ograničen, u drugima manje ograničen, rekao je Fabrici i dodao. Izveštaj je usmeren vladi Srbije, a lokalne samouprave će biti u obavezi da realizuju 70% evropskih pravnih tekovina koje se odnose na zaštitu životne sredine, obrazovanje i druge oblasti koje utiču na kvalitet života građana. Najveći teret reformi pašće na teret opštinskih službenika koji treba da rade nezavisno i efikasno i da budu na usluzi građanima, a ne obrnuto. Evropska unija pruža Srbiji finansijsku podršku kao važnu komponentu reformama od oko 230 do 300 miliona evra. Srbija će moći da koristi novac iz strukturnih fondova kada dostigne određene standarde. Evropska unija želi da Srbija bude demokratska zemlja u kojoj je sudstvo nezavisno i efikasno, da je obezbeđena vladavina prava, sloboda govora, transparentnost privrede i unapređenje odnosa sa komšijama. Vidimo pozitivno opredeljenje predsednice Skupštine Srbije da unapredi rad te institucije, jer je to obećala Evropskoj uniji. Evropska unija očekuje da se ostvari planirani privredni rast od 3,5%, ali da Srbija mora da smanji preveliki jaz iz prethodnih godina. Zamenik šefa misije ambasade Švedske u Beogradu Joakim Vern je rekao da Švedska insistira na značaju proširenja Evropske unije. Smatramo da će Evropska unija biti bolja kada se njoj priključe zemlje Balkana, među kojima je i Srbija. Evropa može mnogo da nauči od tog regiona, ali i da svaka zemlja pojedinačno mora da postigne određene standarde pre priključenja. Mi ćemo pomoći na tom putu, ali najvažniji deo posla ostaje na svakoj zemlji.